Poštovane dame i gospodo, došlo je vreme i za 7. poslednji panel u toku dvodnevne Arhi-Energy konferencije. Pre nego što najavim 7. panel i budućnost arhitektonske struke u Srbiji, ja bih zamolila gospodina Igora Mikitišina da nam se obrati sa par reči i onda molim te, Igore, da i ti najaviš ponosad paneliste. Srećna diskusija. Poštovanje. Ja sam sad ulazio na animator, ali evo dok ulazite, samo bih hteo da vam ukratko kažem koji će drugi deo ovog panela biti. Slično. Evo. Pre jedno 2-3 meseca pokrenuta inicijativa za formiranje arhitektonske komore, to je Komore arhitekata Srbije, i to je nešto što čekamo već 20-30 godina, starije kolege, profesori naši uvaženi, na tome rade jako dugo, ali sad su se pokopile energije i svih mlađih i studenta i mlađih projektanata i njih, svih starijih koji su pokušavali već godinama, da to konačno i formira. I samo sam hteo par stvari da vam kažem, imate tu sad neki taj malu inicijativu koju možete da pročitate u vašim mestima, ali formiran je inicijativni odbor u 4 radne grupe. Radne grupe su podeljene tako što imamo radnu grupu za zakonsku regulativu, radnu grupu za statut buduće komore, radnu grupu za etički kodeks i radnu grupu za koordinaciju odnosa sa javnošću. Pored toga, mnogo se ljudi prijavilo za učešće u samim radnim grupama i od ljudi koji nisu imali vremena da se posvete maksimalno tome. Od njih smo formirali savjetovano telo i od uvaženih gostiju u ovom panelu oni su svi isto u savjetovnom telu. Znači, iskusniji arhitekti i arhitekti koji jednostavno su zauzeti da bi se bavili ovim svake subote, tako da kažem, pošto se svake subote okupljamo, su u savjetovnom telu. Svakih nekih mesec i po dana od ovog momenta pa nadalje ćemo slati informacije za napredak radnih grupa, već u toku 1-2 meseca taj rad i bilo bi dobro da skenirate ovaj QR kod i da se povežete na Instagram stranicu koju smo napravili pre par dana i tu će biti jedan formular gde ćete popuniti svoje ime, prezime, iz kog biroa dolazite. Ovo je sad konkretno samo informacija za arhitekte i postavit ćete svoj e-mail ukoliko želite da budete obavešteni o svim narednim koracima. Takođe, htela bih samo da kažem da će biti Skupština arhitekata pre leta i posle leta, to će se organizovati u našem matičnom krovnom udruženju, Udruženju arhitekata Srbije u OS-u, ovde i predsednik udruženja, tako da sve ćete to imati kao informacije na ovoj Instagram stranici, a i u budućnosti verovatno na nekom početnom web sajtu komore. Toliko od mene, uživajte, Miljane, ako hoćeš, mogu ja izema Miljane, da vas ili ti, ajde, eto, Miljan će najaviti naše goste, to je goste poslednjeg panela i to je to, prijatelj. Hvala Igore, pre svega hvala i vama što ste došli u velikom broju. Tema je svakako vrlo aktuelna i teme koje ćemo mi obraditi su prilično važne i aktuelne ne samo za našu profesiju, nego za celo naše društvo. Pre toga ću samo da vas zamolim, imate Slido aplikaciju na flyerima, ako neko želi da postavi pitanje, ja ću pokušati malo da napravim dinamiku i da možda u toku razgovora postavljam pitanja koja dolaze iz publike. Neću moći možda naravno sva pitanja, ali trudit ću se da sortiram ono što možda ne bude bilo pokriveno u razgovoru. Kao što Igor rekao, arhitektonska profesija u Srbiji suočava se sa ozbiljnim izazovima koji direktno utiču na kvalitet izgrađenog okruženja, očuvanje kulturnog nasleđa i položaj struke u društvu. Centralno pitanje današnjeg panela je kako možemo sistemski osnažiti našu profesiju i povratiti kredibilitet struke. I to je bila neka završna reč na prethodnom panelu, a to ticalo se pravila igre. Ko postavlja pravila igre? Pa arhitektonski esnaf smatra da treba da učestvuje u postavljanju pravila igre i pričali smo o tome da su autoriteti ti, odnosno da je znanje to koje daje tu vrstu legitimiteta.
kakvu ulogu u tome može imati Arhitektonska komora Srbije, koja je dugo očekivana institucija, na njoj se radi već 20 kusur godina, kao što Igor pomenuo, koja bi mogla da postavi i trebala da postavi jasne standarde da zaštiti interese arhitekata i, što je još važnije, obezbedi odgovorno i kvalitetno planiranje i gradnje. Zašto baš sada? Pa zato što je prethodna godina za nama bila veoma teška, izazovna i bolna. Tragedija na železničkoj stanici u Novom Sadu nas primorava da zastanemo i sagledamo gde smo pogrešili. Dok nas odluke o ukidanju statusa zaštite kompleksa Generalštaba podsjećaju koliko je važno boriti se za ono što je vredno. Verujemo da su ovakvi trenuci, koliko god osetljivi, prilika da, kako je to naš današnji panelista, profesor Vojvodić, rekao u jednom intervjuu, da sednemo, pogledamo se i zajednički postavimo pitanje kako dalje. Kako dalje kao struka, kako dalje kao društvo. Da jasno sagledamo gde se arhitektonska struka danas nalazi, realno, objektivno, i da pokušamo da anticipiramo šta je to što nas čeka sutra. U sve današnje razlike u mišljenjima, u polaznim nekim vrednostima, verujem da smo došli u trenutak koji pred našu zajednicu postavlja 4 ključna pitanja koje određuju budućnost, a to je tema današnjeg panela, budućnost struke u Srbiji. I ta 4 pitanja o budućnosti ne postoje ni u kakvom vakumu, ona se tiču današnjice. Budućnost uvek se sagledava u odnosu na sadašnji trenutak. Koja su to 4 pitanja? Pa evo pomenuta tragedija, nesreća u Novom Sadu, dakle bezbednost građevine i odgovornost struke. Tema broj 2, očuvanje kulturnog nasleđa i sistemska zaštita. Tema broj 3, Expo 2027, imamo projektanta koji je glavni projektant tog objekta i razgovarat ćemo da li je to šansa ili razvoj, da pokušamo da otvorimo ovu tešku temu. I 4, to je drugi deo panela, trudit ćemo se da nećemo imati dovoljno vremena da duboko ulazimo u sve ove teme. Ideja je da otvorimo pitanja, a na narednim sednicama i skupštinama će arhitektonska zajednica raspravljati o tome otvoreno i iznositi svoje predloge, ali ovo su ključna pitanja koja sada moraju da se otvore i da negde sučelimo mišljenja i stavove. Dakle, drugi deo panela se tiče institucionalnog okvira koji treba da se postavi u odnosu na ova pitanja. Dakle, kako treba da izgleda ta institucija koja istinski štiti arhitektu i osigurava kvalitet, da profesionalnost i etika budu temelji naše prakse o kojoj se toliko dugo priča. Kome bi komora trebalo da služi, da li samo arhitektama, da li društvu, svakako da treba društvo, ali u kojoj meri, gde su tu naše ograničenja, gde su tu investitori, kako se odnosu na njih postavljamo i koji su njeni dometi, gde je granica između regulacije i slobodnog tržišta. Mi živimo u jednoj paradigmi neoliberalnog kapitalizma, gde smatramo da tržište treba bude potpuno oslobođeno, a mislim da ta ideologija dolazi do svog zamora i da vidimo koje su konsekvence kada je tržište potpuno neregulisano. Dakle, moraju da postoje pravila igre. Sad ćemo razgovarati o tome koja pravila igre mi treba da postavimo i da li možemo da ih postavimo. Hajde da krenemo od prve teme. Poslednji period beležili su događaji koji su jasno pokazali važnost naše arhitektonske struke, dakle našeg položaja. Koliko puta ste samo čuli u poslednjih nekoliko meseci reč struka. Dakle, sada pričamo o struci, tek kada se desilo to što se desilo. Tu otvara niz pitanja, naravno, nećemo moći sva da otvaramo, ali ja bih voleo da fokus ovog dela diskusije stavimo u domen onoga što je naša kompetencija i što je naša odgovornost, odnosno naše nadležnosti, a tiče se svih onih koraka koje bi buduća arhitektonska komora trebala da preuzme. Odnosno, šta treba da uradimo u budućnosti da se ovakvi događaji više ne bi ponavljali. Voleo bih da budu kraće izlaganja, da napravimo dinamiku. Ja ću otvoriti, postavit ću 1-2 pitanja, gledat ću posle sledu, ali vi se slobodno dovezujete jedni od druge, da sad ne postavljam svakom pojedinačno pitanja. Ja ću sad samo ovako neki okvir da postavim, da vas pitam, recimo, koji konkretni mehanizmi i standardi bi trebalo da budu uspostavljeni kroz arhitektonsku komoru, kako bi se adekvatno osigurala bezbednost građana.
da li komora treba da definiše u nekakvu ulogu stručnjaka u procesu kontrole, neke dodatne verifikacije, da li je potrebno dodatno redefinisati odgovornosti i odnose između arhitekata, izvođača i investitora. Dakle, evo, za početak, to je neko prvo. Dozvolite ja kao domaćin da krenem. Može, Lazar, ti si... Prvo što bih hteo da kažem, naravno sam svesni posljednjih 5 meseci. U Novom Sadu je velika tuga koja je prerasla u veliki bes. I ja bih zbog toga, eto, hteo da čestitam Peđi, Jeleni i Andreji što su smogli snage u ovim dosta komplikovanim i teškim trenucima za Novi Sad da organizuju ovakvu konferenciju koja je u odnosu na prošlu godinu puta 2, a puna sala, ne znam koliko nas ima ovde, samo dokazuje da ste na dobrom putu da napravite stvarno dobar brend od Arhinenergija. Ono što je i naša sreća što se u nazivu konferencije nalazi i arhitektura i što, eto, i mi arhitekte možemo da nađemo svoje mesto i da pričamo. Ja ću vam samo za početak, kada već počinju pričamo i o komori i o odnosima, taj dan kada sam podnosio ostavku u inženjerskoj komori, sedao sa svojom koleginicom, ispitio sam posljednji put mlade arhitekte koji su trebali da dobiju licence. To je bilo 3 nedelje posle pada nasršnice. Moja koleginica je građevinska inspektorka u ministarstvu i kada mi je rekla da to gradilište nije imalo prijavu radova, da nije izašla komisija za tehnički pregled objekta, a da ne kažem i gomilu nekih drugih procedura koji su prekršene dok je rekonstruisana željeznička stanica u Novom Sadu, ja sam potpuno bio zgrožen i moja jedina reakcija je bila da posle toga odem iz ženske komore i da se potrudim da se više tamo nikad ne vratim. Naravno, plaćam licencu da mogu da radim. I onda je to, stvari, ta jedna loša energija kojom sam se vratio iz Beograda i u razgovoru sa mojim krajnje najboljim prijateljem Igorom Kitišem smo došli na priču i sa svim Serašima i sa razgovoru sa drugim kolegama da ipak skupimo snage, da ono što sam rekao i u vas oko nove godine stavimo naše razlike po strani, naše interese, što stručne, što finansijske, i to probamo da se okupimo i da od onoga što nam je interes napravimo jednu kuću oko koje ćemo se baviti i o kojoj ćemo mi ostvarivati naše, pre svega, stručne interese. Da se zvati Komora arhitekta Srbije bilo kako, hteo sam samo da kažem da ne primimo famu oko samog imena, oko organizacije i šta je Komora, šta će nam Komora treba da budemo svi mi. U stvari mi pojedinci koji ćemo našim delovanjem u stvari učiniti da ona bude nekako produktivna i da štiti interese arhitekte i arhitekture uopšte u Srbiji. Tako da to je osnovna neka moja prva poruka, tako da, evo profesore Vojliću, profesor u penziji Vojliću. Insistiramo na tome, dobar dan svima. Zahvaljujem se organizatorima i vama na prisustvu. Nadam se da će ovo naše druženje biti... Što bliže mi? Pa ručao sam. Šalim se, naravno. Lazar nije najmlađi, ali je započeo ili domaćin, ja sam najstariji i onda ću na jedan razuman način da kažem te dve prosto proširene rečenice, oduzet ću sebi reč, ali šalu na stranu, onako kako je rečeno u uvodu Miljane, nastavit ću u tom kontekstu, možda razmišljanjem da ako se postavi pitanje šta nam se to dešava, a znamo svi šta nam se dešava u svim segmentima ove naše zajednice, a fokus će ovde biti na profesiji, to je naprosto nepoštivanje svega onoga što jedan uređeni sistem treba da ima. Mi imamo i komoru, moram da napravim mali otklon, ja sam član, kao i velika većina prisutnih, pretpostavljam, Inženjerske komore Srbije, čak sam i bio, da kažem, visoko pozicioniran član iste, da ja zaslužim neki aplauz zbog ovog što će doći. Ja sam bio predsednik regionalne komore, znači Beograda, i član matične sekcije arhitekata.
u vremenu kad se dešavalo sve ono, ne nažalost ova tragedija, govorimo o odnosu prema generalštabu i kompleksu Sajmišta, gde Komora, znamo svi o čemu je reč i koje su namere države, gde Komora nije našla za shodno da se adekvatnim načinom oglasi i naprosto uzme u zaštitu kompletnu struku i sve ono što je naše kulturno nasleđe i građano nasleđe. Ja sam automatski podnao ostavke na sve funkcije, naprosto kao jedan čin koji je ne samo moralni, nego mislim da je to naprosto nešto što se mora uraditi i ako je minimalan gest, ipak je gest, i ako nisam jedini, nego za mnom krenu i neki drugi, odnosno kolege, onda smo napravili određenu, odnosno šaljemo određenu poruku sistemu. A sistem principijelno funkcioniše načinom da se ne poštuju pravila. Vrlo prosto. Mi u Zakonu o izgradnji i planiranju i sve nekim drugim instancama imamo skoro pa jasnu regulativu uređenu i nju samo treba slediti u svim onim koracima koje znači, koji su vezani za ono što je tema većine struka, to je izgradnja. Znači, naš osnovni problem jeste u nepoštivanju, preskakanju ili naprosto, ajde reći ću, određenoj vrsti, nemam pravu reč, žmurenja na situacije koje nam se svakodnevno dešavaju. Od procesa projektantskog do ishodovanja dozvola, pa onda i kroz samu realizaciju. I mislim da je to toliko za sada. Dobro. Šta mi kao Komora bi u budućnosti mogli da uradimo? Da li je to, kako da kažem, bolja organizovanost ili ovo što je pomenuo malo pre kolega Predrag, aktivizam koji bi ta Komora donela, ali Komora bi ovdje trebala ima neke mehanizme. Koje mehanizme bi Komora mogla da ima u ovakvim slučajevima? I vas da pozdravim kolege, hvala vam, drago me što vas vidim. Kao i svakom drugom pitanju i profesiji društva imamo parametarski i neparametarski deo. Kolega Vojvodić je rekao nešto iza čega ja takođe stojim kad pričamo o sistemu, kad pričamo o pravilima. Ona nisu toliko neurođena koliko ih mi kao sredina ne poštujemo. Naravno, svi smo pod utiskom ove nesreće u ovom gradu. Evo jednog detalja, nada se da će da ispravo shvatiti. Da je po onom najbanalnijem propisu uređenja gradilišta, to gradilište je bilo ograđeno. Oni nesretni ljudi ne bi otišli pod onu nasrešnicu i ne bi tamo čekali autobus. Eto, to izgleda čak tako jednostavno. Dakle, pravila su tu, treba samo da ih poštujemo u prvom koraku. Što se tiče Komore, opet kažem, parametarski i neparametarski deo. Komora je neophodna zato što je to esnafsko udruženje koje treba da ima takozvana prenesena ovlaštenja, a to znači da država ima poverenje u neki esnafski krug i prenosi mu ovlaštenja. U slučaju profesionalnih komora, kao recimo kod advokata, a to je jedino kod advokata u našoj zemlji, vi imate pravo da, po pravilima, naravno, dodelite i oduzmete licencu, da sankcionišete nekoga ko potplaćuje, znači ne prati vaš cenovnik minimalnih usluga. Da bi sve to moglo da se izvede, Komora i podaci o cenovniku i svi ti stvari moraju biti u zakonu. Za sad to ima samo advokatska komora. Pre nekoliko godina Komora lekara i stomatologa jedva je izbegla tešku novčanu kaznu jer je počela tako da se ponaša, a oni u zakonu nemaju svoj cenovnik minimalnih usluga. Dakle, Komora je neophodna, ona reguliše život jedne profesije, ona pomaže kako od članu, tako pomaže i klijentima. Dakle, svojevremeno od 2003. godine, kada su se ovde formirala naša Komora, dolazile su delegacije, sam bio na izlaganju jedne delegacije Pruske komore arhitekata, Nemci imaju 16 saveznih republika, svaki ima svoju komoru, i 18 ispred kolega Vojvodić. Čelnica, u to vreme čelnica Pruske komore arhitekata je bila jedna naša Novosađanka i to izlaganje je držala na srpskom, bilo je vrlo interesantno. Onda je ona objasnila da Komora prvenstveno služi investitorima, da budu sigurni da ako su naručili projekat od nekog koji je član Komore, dobit će kvalitetan proizvod. To je osnovni zadatak Komore. Pod 2, Komora daje usluge.
Znači, vi u komori treba da imate, što sad nemate, pravni servis. Vi kao autor, arhitekta, preduzimač, preduzetnik, dogovorite posao, dogovorite cenu, dogovorite rokove, odnesete u komoru pravnu službu i oni vam sastave ugovor. I vi ne morate uopšte da se plašite da li u tom ugovoru ima nešto štetno po vas. Ako li slučajno investitor počne da krši svoje obaveze iz ugovora, onda ga ne ganjate vi, ganja ga komora. Vi samo to prijavite. To je komora, to je taj parametarski deo. Onaj drugi suštanstveni je vezan za ovo, znači, kao i sad kad se neko od nas ili neki od nas plaše veštačke inteligencije, znate šta, svaka tehnologija od Boga, pa i ta veštačka inteligencija od Boga, kao što je i motika bila, tako i ovo. Znači, stvar je samo, svaki tehnološki fenomen koji nastavlja od kamenog doba do danas, ima potencijal upotrebe i potencijal zloupotrebe. I oni su proporcionalni. Što je tehnologija savremenija, to je mogućnost zloupotrebe veća, kao i mogućnost upotrebe. Šta je brana i štit? Ono što je od uvek bilo, moral i etika. Ako smo moralni i etični, sve će biti u redu. Ako nismo moralni i etični, ne spasete nijedan ugovor. Eto, toliko za početak. Slažem se da su moral i etika presudni, ali ne možemo se oslanjati na pojedinca u tom smislu, zato što će uvijek biti pojedinaca koji će zloupotrebljavati svaku priliku, tako da od toga trebamo poći, ali moramo se završiti sa nekom vrstom okvira. Da. Ili me čujete, Miljanovo, rekli smo da ćemo tako da se... Da. Miljan je u pravu, naravno. On je, u stvari, potvrdio, da kažem, preformulisao ono što sam ja rekao. Naravno da pojedinac, opet je tu zaštita moral i etika. A opet, kao što sam počeo onim neveselim primjerom na početku sa novosadskom nesrećom, opet, na neki interesantan način, možda i ne na interesantan način. Stvari su izgleda mnogo jednostavnije nego što se nama čini. Kad su mi, kao i vjerojatno mnogima od vas vremeno, postavili pitanje, pa dobro šta, kako divlja gradnja, tu moral sljuka, rekao, ne, to je vrlo jednostavno. To rešava država putem građevinske inspekcije. Kakvi fenomeni, kakvi dogovori, kakvi vodoskoci. Imate državu, plan, građevinsku dozvolu i inspekciju, tačno. A što inspekcija ne radi u tom? Sad bi se nadovezao na kolegu Danila, a spomenuo je Lazar, izašao iz Inženjerske komore Srbije. Ne bih volao da se odmah napravi neki narativ ovde da smo mi nešto protiv Inženjerske komore Srbije. Razgovarao sam s nekim kolegama, pa su mi odmah postavili to pitanje, što sad da se razdvajamo, valjda bi trebalo svi da budemo jedno komore, dajte da pokušamo da popravimo ovu komoru koju imamo, pa su tu i ova grupa inženjera, zahtev inženjera Srbije, i meni su objasnili kolege koji su rade i grupi za zakonsku regulativu, analizirajući primjer iz celog regiona, iz inostranstva, da svugde u Evropi arhitektonska komora funkcioniše nezavisno od drugih inženjerskih struka. Sad je samo pitanje da li su tu i prostorni planeri i pejzažne arhitekte, zato što je oblast našeg interesovanja prostor. I ovo što je neko, mislim, Goran pomenuo, dakle, mi ne možemo pokretati određena pitanja unutar komore, jer se one njih ne tiču, ne tangiraju ih, nemaju ni dovoljno kompetencija za to. O tome govori nacionalna arhitektonska strategija. ASAP je učestvovao u pisanju te nacionalne arhitektonske strategije, pa me interesuje, možda Danilo iz tog aspekta može da nam objasni šta sad znači formiranje komore u kontekstu usklađivanja sa propisima Evropske unije i onoga što se dešava, imate iskustvo u Velikoj Britaniji, prosto da nam date taj uvid. Ja ću govoriti iz nekog ugla veće preciznosti i konkretnosti, jer toliko toga je rečeno već o tragediji i mislim da je arhitektonska profesija preuzela ono što i nosi, a to je jednu dozu svesti i odgovornosti široko društvene. Ali takođe je preuzela pitanja koje nisu u njenom domenu, koje su ipak u domenu inženjerske profesije. Arhitektura upozorava, prepoznaje i vrlo često treba da bude proaktivna, ne aktivna, nego proaktivna. I nekako su arhitekte ostale jedine koje pričaju o nadstrešnici.
sve ostale profesije ćute. Ja verujem da to polazi iz toga što smo mi malo inženjeri, malo arhitekte, pa neki su inženjeri, neki su arhitekte, neki su masteri, neki su inženjeri. I to tako ide već 70 godina u ovoj državi. Ali suština arhitektonske komore je da su u njoj arhitekte. A suština svake komore da su u njoj arhitekte koje praktikuju arhitekturu. To je vrlo jasno kod advokata, pravnika, onog momenta kada prestanu da praktikuju pravo, oni prestaju da budu članovi komore. Isto je kao kod lekara. Onog momenta kada lekari prestanu da se bave lečenjem, kada odu u penziju, prestanu da obavljaju taj posao, oni više nisu u toj komori. Jedino u inženjerskoj komori Srbije vi umirete sa licencom. A jedino arhitekta umire na građevinskoj dozvoli. Kao leptir. I ovaj zakon koji imamo, svi ga zajedno delimo. I niko od nas se nije podigao da kaže čekaj, kako to ja ne potpisujem da je objekat izveden u skladu sa dozvolom koji ste dobili na konto mene kao arhitekta. Dok duboko ne zakopate u pravilnike i onda vidite da jedina 3 čoveka, osobe koje odgovaraju da je objekat izveden u skladu sa dozvolom koji je arhitekta, što bi žargonom investitora rečeno, dogonio, su investitor, njegov nadzor i njegov izvođač. To kad promenimo, onda ćemo mi kao arhitekte da poživimo do upotrebne dozvole. A ovako je naša funkcija i uloga u procesu gradnje jasno i svesno limitirana, a mi na to čutimo. I voleo bi da ovaj nemili trenutak koji nas je sve pokrenuo i spojio, iskoristimo da budemo konkretni i da konkretne stvari promenimo. Komora je prvenstveno bitna zbog prakse. Da, u njoj su arhitekte koje praktikuju arhitekturu, ali su u njoj biroji koji su nosioci komore i nezavisnosti komore. Tako je Velikoj Britaniji. Recimo, Riba ne izdaje licence, ali su firme sertifikovane od strane Ribe da obavljaju svoju funkciju i svoju delatnost u skladu sa propisima Ribe. To povlači 2 stvari. Da morate da poštujete pravila koja su deo konsenzusa arhitektonske profesije, ali ujedno imati i zaštitu kompletne arhitektonske profesije koja je oličenje Ribe. Mi u Srbiji vrlo često mešamo učešće države u komori. Licenciranje je deo prenešenih prava i odgovornosti sa države na inženjersku komoru. Ja vam garantujem sutra da prenesu na notare bolje bi funkcionisalo. Jer ono što trebate da biste dobili licencu je par papira i sertifikovana diploma, položen ispit, pa to svaki notar proveri da vam licencu, šta je to problem. To nije poenta komora o kojoj mi pričamo. Mi pričamo o komori koja organizuje profesiju, koja predstavlja konsenzus profesije. Kako mi to radimo? Šta je kvalitet? Kad se mi svi ovde dogovorimo, šta je kvalitet iza kojega mi stojimo? Šta mi nazivamo kvalitetom? To je poenta komore. A kada je takva, ona ne mora ni da se zove komora. Ona može da se zove UAS, ASA, bilo koja organizacija. Svaka od tih treba da zastupa konsenzus oko kvaliteta. Čisto da ne ulazimo u situacije da pomišljamo da je poenta za komoru prvobitni dogovor sa izvršnom vlašću. Ne, nije. Komora je konsenzus svih nas koji obavljamo ovaj posao. Samo se slažem, ima samo jedna činjenično stanje, jeste da sadašnja inženjerska komora Srbije je u stvari jedna državna agencija, najprostije rečeno. Znači, to nije deo udruženih struka inženjerskih koje bi trebale da posluju i da vode brige interesa o strukama pojedinačno i sumarno
i njihovim ingerencijama i njihovom postojanju na tržištu svekolikom, naprosto Inženjerska komora sadašnja, u sadašnjem sazivu je produžena ruka vlasti. Nema svoju samostalnost i još jedna stvar, mi nismo za ove inicijalne razgovore nijednog momenta izašli sa idejom da osnivanjem komore arhitekata naprosto Inženjerska komora Srbije ne treba postojati. Naprotiv, mislim da svaka struka, kao što je evo i u najbližem okruženju, ako uzmemo taj rakurs posmatranja, svi smo tečemo neku istoriju nasleđi s jedne, one bivše zemlje, pa smo možda negdje najbliži, svi u našem okruženju imaju komore arhitekata. Samo mi nema. I mislim da je krajnje vreme da se ta akcija, odnosno već traje neko vreme, rezultira osnivanjem komore arhitekata. Znači, da se ne pogrešno shvati, Inženjerska komora Srbije postoji ko postoji. Samo je uloga arhitekte u njegovom i delovanju te komore potpuno marginalizma. I to je već počelo samim usvajanjem zakona 2003. godine. Ja bih sad iskoristio moju priču da bude uvod. Mladi arhitekta Božo Krstić je godište ili ponedelj Inženjerske komore. Tako da je on zato tu sa nama kao neko ko je padnjak sa Inženjerskom komorom. Mnogi od vas ste kod, recimo, kod profesora Raškića kod mene su polagali ispite i položili dok licencu. I ono što je meni sjajno sad na ovom sad skupi na ovom razgovoru, što mi pričamo o budućnosti naše struke i budućnosti komore, a ta budućnost nije na ovoj bini, jer smo mi već 20 godina se mučimo da napravimo komoru, pa baš i nismo uspeli, nego je budućnost u sali, jer će ova ekipa praviti komoru i voditi komoru narednih 30 godina. I to je isto taj jedan benefit ovog skupa veže. E sad, pošto smo mi se povedali od prvog dana da se komora deli i da bude po stručnom obrazovanju, a ne po delatnosti, da nemamo odglavne projektante, nego odglavne arhitekte, Ilja, Mektišin. I svi vi učestvovali smo od prvog dana, i ozbiljno smo sukob imali sa ministrom Šumancem. Znači, od početka jednostavno ta komora nije postavljena kako treba i sad posle 20 godina imamo problem da je ipak neka vrsta nezadovoljstva. Mi nemamo ništa protiv naših kolega koji nam pomažu u razredi naših projekata, ali komora arhitekata Srbije mora da postoji. Zašto Boško mora da postoji komora? Samo pre nego što Boško krene, ja moram da se izvinim panelistima i vama, nisam predstavio paneliste. A Boško će sad, bitno je, ajde sad, vada u želji da što pre uletimo u temu, reći ću pa da prosto predstavim i Boška Ristića, otkud sad student arhitekture ovde, a i hoćemo poslije jedno pitanje. Ali Ivan Rašković, arhitekta, predsednik Udruženja arhitekata Srbije, Goran Vojvodić, Biro Vija, profesor, odnosno bivši ili profesor u penziji. Ja sam mlad penzion od 1. oktobra, ali sticam okolnosti je zbog potrebe nastave i nedostatka kada, nastavio sam svoju edukatora, u stvari i nisam, obzirom na događaje koji ste svi svesni, tako da od 1. novembra imam da kažem šta sam. Predsednik mi uplaćuju penziju. Danilo Dangović, glavni arhitekta ESMO 2027, član ASAP-a, Boško Ristić, master student arhitekture FTN-u i Lazar Kuzmanov, Lazar, ne moram tebe predstaviti ovaj put, jedan od najboljih arhitekata Novog Sada. Boško, bila je jedna polemika dok smo radili sa radnim grupama, pogotovo za ovu radnu grupu koja se tiče formulisanja toga ko treba da bude u komori. I pored ovog pitanja koje struke treba da budu u komori, bilo je i pitanje da li je to samo komora licenciranih arhitekata ili tu treba već da uđu i arhitekti koji nisu licencirani, odnosno tek svršeni studenti. Sad recimo, advokatska komora, ako se ne varam, oni odmah nakon što završiš fakultet, odmah pristupaš komori i ti si nekakav pripravnik. Imaš nekakav... Ne?
pravosudni ispit. Dobro, pravosudni ispit pa postaješ advokat, ali pre toga si... Ok, moja greška. Da li, evo, pitanje za tebe, šta ti misliš, da li bi i zašto bi, ajde, arhitekte koji tek završa fakultet bili deo, barem u nekakvom statusu kao nekakvog početnika u toj komori? Hvala na tebi, Šemko, hvala, zaista je zadovoljstvo biti student na ovoj sceni sa ovako velikim imenima u našoj struci i zaista je divno vidjeti toliki broj studenta koji je u publici, tako da priča o studentima u komori možda se na neki način direktno fizički potvrđuje sad tokom ovog događaja. Ja ću se samo osvrnuti na kratko na taj 1. novembar i na značaj zapravo celokupnog tog objekta, koliki je to zapravo prostorni generator cijelog ovog grada i koliki je njegov značaj. Mi smo od samog početka našeg studija kao jedan od najznačajnijih objekata sa kojim smo se prvi put upoznali i u Novom Sadu i Srbiji, to je upravo bila železnička stanica. I na neki način čitavo ophođenje prema železničkoj stanici je vrlo zanimljivo u Novom Sadu, jer smo mi nju posmatrali kao ono što ona jeste, pokretač razvoja ovog grada. Ona predstavlja prvi simbol razvoja modernog grada Novog Sada. I drago je što smo imali tu priliku da od sjajnih naših profesora i posvetimo se upravo arhitekturi Novog Sada i samo zgradi. Zbog čega ovo pominjem? Nedugo nakon pada nadstrešnice došli smo do inicijative da pokrenemo jednu anketu. Anketa se direktno bavila padom, mislim samim tim padom, ali i povjerenjem u struku, povjerenjem u našu samost, našu budućnost kao budućih arhitekata u ovoj državi. I rezultati te ankete su bili, blago rečeno, katastrofalni, gdje smo doživjeli da na prilično dobrom uzorku koji je ispunilo gotovo 1/3 studenta na Departmanu za arhitekturu i urbanizam, da samo par procenata studenta osjeća da postoji budućnost za arhitekturu u Srbiji. Mi sad nismo dovodili u pitanje da li je to rezultat svih polemika i svih dešavanja koje su se dogodile nakon pada nadstrešnice, ali u neki način to je upalo jedno crveno svetlo kod nas i onda smo shvatili kako studenti i većina njih uopšte ne vidi budućnost u ovoj profesiji, uopšte ne vidi budućnost ove profesije u ovoj zemlji i na kraju krajeva je ogroman broj njih, nema slobodu, ne osjeća se slobodnim za izražavanje svog sopstvenog mišljenja. I od tog trenutka na neki način mi smo se potrudili da prikažemo studentsko mišljenje što je više moguće, te je krenuo taj inicijalni sastanak povodom osnivanja Komore arhitekata Srbije, u Udruženju arhitekata Srbije, gde smo se mi tu pojavili i htjeli smo na neki način da pokažemo i naš stav. Prva i osnovna stvar jeste da onog momenta kada mi diplomiramo, konkretno u Novom Sadu, tog momenta mi postajemo diplomirani inženjeri arhitekture po sadašnjom zakonskoj regulativi. To znači da mi od tog trenutka ulazimo u posao. Međutim, situacija prosječnog studenta onog momenta kad više nije student, već postaje arhitekta i kriminalno loša. Iz razloga zato što su to cijena plaćanja, stanje finansiranja i projekata pojedinačno, a i praksi unutar biroa je na mizerno malom nivou. I ja razumijem da je to neki period koji mi kao mladi, sveži arhitekti treba da se čeličimo, treba da se učimo, ali na neki način sad postavlja se tu pitanje zbog čega komora koja se bavi tim pitanjima, kod licenciranih arhitekta, to jest gdje će se baviti tim pitanjima, zašto se također ne bi bavila pitanjima i diplomiranih inženjera arhitekture? Ja bih to rekao da to utiče i na konačnu cenu. Tako je, jer ono što je najbitnije jeste, mi također ulazimo u igru projekata, zašto bi i na kraju krajeva licencirani arhitekti doživljavali situaciju da projekte uzimaju studenti pod dosta nižim cijenama. Kao, zašto ne bi komora na neki način dio svoje odgovornosti prenijela i na arhitekte, to jest sveže arhitekte, a da se time i jednima i drugima omogući bolji radni uslov. Rekao bih da licenca nije nikakav garant da ćeš se ti odgovorno baviti svoju struku. Ja, na primjer, nisam licenciran arhitekta, a nekoliko godina se aktivno bavim pitanjima koje se direktno tiču struke. Sad, koji stepen prava, obaveza ti imaš u toj komori, to je sad definitivno nešto za temu diskusije. Ali jedno polako da zatvaram ovaj deo, hoću da se, ali zaista kratko, gledamo sad, 5-6 minuta da se osvrnemo na
deo priče o Generalskom sajmskom kulturnom nasleđu. Konkretno, sistemska zaštita je trenutno ugrožena zato što se odluke koje se donose se mimo zakona. Deklaracija o sudbini Generalštaba Beogradskog sajma skupila veliku podršku, struka se digla, imala javne rasprave, slala pisma, agitovala, na kraju završamo i na protestima, ali šta se pokazalo? Pokazalo se da donosioci odluka nemaju nikakvu obavezu da saslušaju šta struka ima da im kaže. Tako da su se morali poteknuti neki drugi mehanizmi iz pravca Evropske unije, pa je tako recimo, ne znam koliko je vama poznato, ali bila je prilično velika vest da je Evropa Nostra proglasila Generalštab za 7 najugroženijih spomenika kulture u Evropi. Eto, jedan neslavan podatak, mi smo apsolutni šampioni u tome, svake godine skoro smo mi negde u tom nekom krugu, 14, 7 i tako dalje. I šta će sada morati da se desi? Sada će donosioci odluka morati da prime neku delegaciju stručnjaka, što iz Evrope, što iz naših krugova i da razgovaraju s njima, da se pokuša naći neko kompromisno rešenje za ovu lokaciju, ako je ono uopšte moguće. Prema tome, pitanje, evo, da nastavimo u ovom krugu, ja opet vraćam na mehanizme. Da li bi komora u tom smislu mogla imati neku vrstu mehanizma da kaže stop projektima ili stop uništavanju ili da pokuša da zaštiti stručnjake koji rade u zavodima i tako dalje, iako oni ne spadaju možda nužno u ono što je, da li su tu konzervatori, pitanje iz koje struke tačno dolazi, ima i arhitekata konzervatora, naravno. Dakle, da li komora može da uspostavi neku vrstu institucionalnog pritiska, poluge na sistem da se jednostavno to nasleđe zaštiti, da bi se zakon, da bi se ustav zaštitio, jer smo svi dužni da čuvamo naše kulturno nasleđe. Mislim, kratko nekako ostalo, možda od Ivana da krenemo, obzirom da je Evogas potpisnik. Jeste. Opet, slično ovom primjeru malo pre sa Divljom gradom i građevinskom inspekcijom. Znači, legislativa je tu, principi su tu. U konkretnom slučaju Generalštaba, mi svi znamo da je vlada jednostavno donela odluku bez ikakve podloge, znači potpuno nezakonito skinula zaštitu, što u stvari u pravnom smislu ne stvara nikakvo dejstvo. Objekat i dalje zaštićen, znači radi se o paradoksu. Opet slično ovome. Ko je dužan? Dužna je država, građevinska inspekcija, tačka. To je jedno. Drugo, komora, ukoliko bi se osnovala, a osnovaće se, između ostalog i zbog toga što kratko samo, arhitektonska delatnost i inženjerska delatnost su dve različite delatnosti, čak su i ono šifrarniku delatnosti, verujem da većina vas zna potpuno, pod dve različite šifre, lepi su brojevi nešto 7111 i 7120. To su dva sveta, to nije isto uopšte. Znači, princip je i koji nam se sugerira iz Evropske unije, znači, ne mogu dve različite struke biti u istoj komori. To jest, ne može jedna struka glasati o nečemu za drugu struku. Do sada, dok je ona bila nakaradno formirana, što je pominjao Laza, sad je nešto bolje, struke su bile pomešane i onda se javljaju u situaciji da za neko pitanje iz oblasti mašinstva glasaju građevnici, arhitekti, električari, za pitanje arhitekture glasaju građevnici, električari, slično, znači jedan zaista Monty Python, ali horror tipa. To je inače bilo namerno urađeno da bi struke ne mogli ništa gledati. Dakle, komora kad se formira imala bi taj potencijal, opet naše nevesele teme, imala bi potencijal u, naravno, savjetodavan, ali i u radikalizaciji. Svi se sećamo onog slučaja pre nekoliko godina, Boga mi nije tako skoro, kada je advokatska komora pobedila državu, a instrumentom štrajka protiv predloga da notari pokupe sve moguće komercijalne ugovore, ne znam, posao vas to seća. Znači, advokatska komora napravila štrajk, zakočila procese sudske na mesec dana i pobedila državu. Samo da dodam, naša koleginica Novosađanka koju sam pominjao kada me držala predavanje o komori 2003. odmah je rekla da u tom trenutku u Evropskoj uniji su se arhitektonske komore u Nemačkoj i Francuskoj udružili još nekih, plaćale u tom momentu 2 skupa advokata u Strasburu, jer su države Evropske unije htjele da ukinu mogućnost minimalnih cenovnika esnafa. Potpuno da ukinu, da bace sve na tržište. Znači, imat ćemo prepreku, nijedna država to ne želi, jer ne želi esnaf koji može da je pobedi. Dakle, komora bi, znači, savjetodavno i imala bi instrument pritiska da spreče ovakve stvari.
Pa ja mogu da se složim sa jednim delom, ne u potpunosti. Mislim da komora u ovom segmentu pritiska i postojanja sa svojim strukom i znanjem bi mogla da vrši nekakvu vrstu upliva, ali nikako da ima tu dominantnu ili odlučujuću poziciju ulogu kad je u pitanju štićenje. Mislim da je to deo i segment zakonske regulative i evo sad sam upravo gledao ovde, moram da se podsjetim vezano za ovo, to je materijal koji je već u više iteracija položen vezano za osnivanje komore. Ako pogledate u našem okruženju, ne postoji samo jedan kao kod nas zakon o planiranju i izgradnji. I ovo upravo se nadovezuje na ovo što je Ivan rekao, vezano za različite struke. Da onda recimo u Hrvatskoj imate zakon o komorama arhitekata i komorama inženjera u graditeljstvu i prostornom uređenju. Zakon o prostornom uređenju, zakon o gradnji, zakon o poslovnim delatnostima, prostorno uređenje i gradnje. Crnoj Gori je slično i da ne širim tu temu. Znači, naš problem jeste da je naša legislativa manjkava. I mislim da upliv države, čak i u zakonima koji postoje. To se dešava na kraju krajeva, mislim da će kolega Dangubić tu biti mnogo merodaniji vezano za EXPO i način kako je plan i vršena izmena plana. Znači, država je taj svemogući faktor koji naprosto uređuje stanje u društvu trenutno prema sopstvenim interesima, što smatram da je krajnje, kako da kažem, neproduktivno je možda pogrešna reč, ali pazite, u pitanju je sudbina i na kraju krajeva i budućnosti sadašnje zajednice, ne pojedinaca. Država ne može biti nad zajednicom. Da. Dobro, spomenuli smo štrajk advokata i tako je, to je negde očigledno da je komora tako organizuje struku, može da je mobiliše. Evo, kolega Goran je pomenuo i raslojavanje tih zakona, da se posebno uredi zakon o planiranju, zakon o izgradnji. Ima li još nešto? Da li komora uopšte može u tom smislu da lobira za donošenje nekakvih zakona? Ja bih se sa Goranom složio upravo u tome da komora može da lobira i ona prvenstveno i služi, da lepo kažemo, da zagovara interes profesije. A zagovarati interes profesije znači sedeti za stolom sa onim s kim želite da razgovarate. Arhitektonska profesija u Srbiji, ja bih rekao, od davnina nije za stolom, nego baca kamenje na prozor. To je jedna uloga koja je možda i dodeljena, podelom. Jer arhitekti su poznate da imaju svoje mišljenje, čvrsto stoje iza njega, argumentovano, i nisu neko s kim je lako sedeti za stolom i pregovarati. Ako možete da ga sklonite od stola, to je vrlo praktično. I ja mislim da arhitektura u Srbiji nije za stol. Ni za jednim stolom nije. I dokazano u Srbiji arhitektura nije neophodna. Ovo što mi sedimo ovde i što pravimo po neki objekat da zavrednjuje neku pažnju, možda ima i kvalitet, to su incidenti. I prava vrednost arhitekture će biti onda kada u nekoj centralnoj Srbiji bude kvalitetna arhitektura. Znači da smo se i tehnološki i kvalitativno podigli. A mi baziramo našu diskusiju na osnovu incidenata, individualnih, da kažem, desaka. Arhitektura u Srbiji, ponovit ću, nije neophodna. I ja ću uvek reći da smo mi tome doprinjeli, jer smo mi ovde dominantno arhitekte i moramo da promenimo ono što je do nas. Znači, nismo partner nikome, u većini slučaja investitor nam je protivnik, radimo profesiju koja bez investitora ne može da egzistira. Najveći investitor je država i tako ga moramo posmatrati. To je investitor koji ima kapacitet i da piše pravila igre. Kogod je radio sa velikim investitorom, zna da svaki veliki investitor piše svoja pravila igre, pa čak zalazeći u zakon malo. To determiniše veličinu investitora. S druge strane, mi moramo biti za stolom. Jedina vrednost
buduće komore i budućnosti kao platforme i budućnosti arhitektonske profesije je u tome koliko je u stanju da komunicira i sprovede novu vrednost. Koliko smo u stanju da doprinesemo kvantitativno i kvalitativno, toliko će nas tražiti za stol. A onda ćemo moći i da zagovaramo lični interes profesije. Pa, recimo da bi se složio sa Danielom, sem u jednoj tački, znači, arhitektura i arhitekti su potrebne ovoj državi. Znači, oko toga se ne bi složio, ali kad kažem zašto smo potrebni ovoj državi, ajde da ne primimo famu šta je država. Mi treba pričamo u sistemu, a država je samo neko ko artikuliše sistemom, a artikuliše tako što donosi zakone, dokumenta i to je nešto osnovno. Ako je država i investitor, ona mora se pridržati svojih zakonskih načela koje je sama donela. Znači, ne možemo da prenebregnemo tu stvar. Ako je država donela na osnovu zakona da je generalstva pod zaštitom države, onda ta država ista ne može mimo zakona da skine tu zaštitu. Ako je država donela zakon o planiranju izgradnji i tačno definisala šta je prostorni plan posebne namene, onda nova zona u centru Beograda koja se rađa i koja je već napravljena, ne može da se pravi na osnovu jednog plana koji nije uopšte u zakonu tretiran onako kako je država rešila da ga tretira. Treća stvar, ako je država deo sistema i hoće da napravi uređen sistem, odnosno hoće da napravi uređenu državu, onda mora se pridržavati zakona, a ne da donosi zakone koji se zovu lex specialis, koji apsolutno sve zakone koje je donela poništa. Da li je to onda jedna igranka, da se mi igramo i pravimo države, ili je zloupotreba? Država nama, arhitektama, treba bude partner. Ili ako ćemo drugo, kako se rekao, da mi budemo partneri državi. Da država nas prepozna kao nekog, kao instrument pojedinačni ili u grupaciji ili institucionalno, koji možemo pomoći državi da stvara prostor. Država ne zna da stvara prostor. Mi to znamo. I ako nismo prepoznati, onda je to stvarno ozbiljan problem i greška u organizovanju države. Znači, evo, gledam klince, sve vreme pričaju sistem. Nema sistema bez države koja je spremna da sistem uvede i da kontroliše taj sistem na zakonodavni način. Ja ću samo dovezati na tebe da doprinese malo dinamici diskusije. Ja se kao građanin apsolutno slažem s tobom, ali si zauzeo poziciju da je arhitektura regulatorno telo državi. Gospodo, nas ima 9000 u Srbiji. Mi nismo referentna masa ni na biračkom mestu u većoj mesnoj zajednici. Moramo da znamo čega se hvatamo. Mi kao građani apsolutno imamo pravo na sve što kažeš. Ali kao arhitekte, kao profesija, apsolutno smo neuređeni i nemamo kapacitet. I ponovit ću nešto što vrlo često u ASAP-u diskutujemo. Mi nismo malinari da možemo da zatvorimo put. Mi smo neprepoznatljivi u bilansu PDV-a. Mi smo neprepoznatljivi kao količina, kao masa. Mi smo glasačko telo koje će svako ko hrli većini prepustiti onoj manjini. Nereferentni smo. Sebi dajemo puno za pravo, a nemamo snagu to pravo da izgubimo. I dolazimo u jednu impotentnu situaciju. I ta impotentna situacija stvara frustraciju koju ja vidim generacijska u arhitekturi u Srbiji. Mi moramo da izađemo iz te frustracije, jer verujte mi, mi ovde danas na skupu smo apsolutno nereferentni ni državi, ni jednom velikom investitoru. Ako krenemo od toga
Prva stvar koju ćemo uraditi je da ćemo se međusobno organizovati, ali ne u strojeve i u redove, nego profesionalno, strukovno, edukativno. Jedni i druge da obrazujemo, da pomažemo, da učimo, da budemo bolji. Kada uspostavimo standard međusobno, onda ćemo biti i prepoznati kao referentni. Ponovit ću, nismo u poziciji da regulišemo državu. Postoje mnogo veće, jače i obrazovanije struke koje imaju veću pozivnost od obrada. Kršenje zakona od strane države, mislim da advokatska komora ima mnogo više šta da kaže o tome i znanja nego što mi imamo. Mi smo u ASAP-u izdvojili novac, proplatili advokate da nam objasne kako to država krši zakon o kome ti sada pričaš i šta je kapacitet profesije, a šta je kapacitet nas kao pojedinca. Je li vam treba advokat? Apsolutno. Apsolutno je treba advokat. I znaš šta nam je rekao? Individualno svako može da krene na državu sudski. Kao organizacija 0 bodova. Po zakonu, u trenutnoj situaciji sa generalštabom. Jasno. Boško, gledam na sat. Boško, molim te, ti pa... Ja ću samo kratko da se osvrnem ponovo na generalštab. Mi već imamo zakonske okvire koji su se potvrdili da zapravo, makar donekle funkcionišu. Mi imamo jedan, naravno, zakon je nažalost postao jedini okvir koji je donekle sačuvao, ispostavio generalštabu ovaj status koji je neodređen, iz razloga zato što je omogućio Zavodu za zaštitu spomenika da u startu blokira mogućnost da sad ta odluka pređe na nivo vlade i na nivo skupštine. I upravo zbog toga postoje određeni mehanizmi u našoj državi koji su pozitivni, koji bi trebali da se iskoriste i kasnije, ali komora, po mom mišljenju, predstavlja savršen alat za izvođenje pritiska, upravo da se taj zakon i poštuje, ukoliko je dobar, ili da se menja ukoliko nije dobar. Sad, prepustit ću kolegi Lazaru, znam da je možda hteo da se nadoveže vezano za ovu prethodnu, ali što se tiče ovoga, kako kažem, možda je neki moralni pokazatelj nama, zapravo kako se Zavod pone u cijeloj ovoj situaciji vezano za generalštab i pokazatelj da možemo i mi nekad možda da se ujedinimo i da ni po koju cijenu ne pristajemo na određene pritiske, pa makar to bili i pritisci direktno od strane države. Moram da repliciram kolegi Danilu, da se slažem, apsolutno se slažem da smo mi trenutno, zato i sedimo ovde, jer nismo referentni i tako sam i postavio pitanje. Dakle, pisane deklaracije, pisma i tako dalje i na kraju ništa. Znači, to pokazuje objektivno da nismo referentni. Međutim, svugde u svetu struka je referentna, ne zato što je brojna. Nemate vi ni 50.000 lekara, ali tih 10-20.000 medicinskih radnika štite milione života u državi. Na osnovu te odgovornosti koju oni nose u društvu, se dešava i taj prenos ovlašćenja. Zato što odgovaraš za nečiji život. Ne zato ti je data moć. A ako ti neko daje odgovornost, onda moraš da imaš i određena prava. Sad šta su ta prava koja mi treba da dobijemo, to je ono što čini mi se što treba mi kao zajednica se dogovorimo. Ne možemo pucati na 1000 frontova. Za početak, jedna naša iskusna arhitektica i interventičarka, pomenuća moja profesorka Blagojević, Ljiljana, sreo sam jednom na ulici nakon one prve inicijative i ona je rekla, prvo se organizujte, prvo uredite odnos između sebe, onda uredite odnose sa drugim akterima u društvu, a tek onda se bavite zakonima i ostalim stvarima. Jer tada imate kapacitet, jer ste se tada dogovorili šta vam je važno. Dakle, s jedne strane, da, stanje je tako kako jeste, nismo referentni, ali ako ne zagovaramo, ako se ne borimo za svoja prava, ne živimo u demokratskom društvu. Demokratsko društvo podrazumeva da i manjina, i ne samo manjina, nego da pojedinac ima određena prava i da ima određenu moć u društvu da zaštiti sebe i da zaštiti svoje okruženje. Dakle, to su ti prenosi ovlašćenja. Tako da, eto, samo u tom smislu ne mislim da je broj nešto što je referentno za to da li smo mi uticajni ili nismo i da li mi treba ili ne treba da se pitamo. Već ono što znamo i odgovornost koju nosimo za bezbednost i za javni interes na kraju. S
druge strane, mi se brinemo i u privatnom interesu sve vreme. Tako da smo mi ti koji su medijatori. Sve vreme pričamo da je naša moć u tome da pomirimo privatnika i da pomirimo državu i da pomirimo građane, pa da nalazimo neke modalitete saradnje na nekakvim konkursima. O tome se priča o našoj I, ali Miljane, evo, ja koliko shvatam, nacionalna strategija je ruka koju smo dobili od države. Znači, pružili su nam ruku i mi to treba da iskoristimo. Na osnovu tog jednog dokumenta da gradimo dalje priču i formiranje komore i sve ovo. Vrlo ću kratko. Slažem se rečenim. Imam jednu, možda i banalniju, odnosno banalizovanu paralelu. Znate kako izgleda u Beogradu kad taksisti izađe njih 200 i blokiraju grad? A nema ih 200, ima ih 2000 ili koliko. Znači, jedan vrlo prost način i izlistuju ono što im je potrebno. Poslednje je bilo vezano za fiskalne kase, izdavanje računa i ostalo. Znači, ono na što targetiram i hoće da ukažem jeste da u stvari ne postoji složnost među nama. Mi smo kao struka podeljeni, uniženi između ostalog i sopstvenim nedelanjem. Ne kažem da treba da izađemo na ulici da lupamo šerpe i lance i da zvištimo, već treba da postavimo to na neki viši institucionalni nivo, odnosno upravo ovo o čemu kažem, da se sojuzimo, ujedinimo, da ovo što je draga koleginica, inače iz moje generacije, Lidija Blagović rekla, je izuzetan kapacitet intelektualni, da postavimo šta su nam ciljevi i da to kroz institucije, između ostalog ili na prvom mestu komore arhitekata, naprosto guramo pod nos državi, zakonodavcu svaki dan. To je put. U redu. Evo jedno pitanje iz publike. Samo da nađem, izvinjam se. Tiče se... Koliko pitanja smo dobili sad odjednom, kako sam refrešao aplikaciju. Ali znam čega se ticalo i ja sam ga negde i tu zapisao, hoću to da postavim. A tiče se projekta EXPO. Ne možemo sada da ulazim u sve, ja gledam na vreme, hoću da postavim par nekih ključnih, da scrollujem. Scrollujem, sve okej. Poslednje je vaš plan. Aha, poslednje, da. Sve okej, snaći ću se posle. Expo 2027 se predstavlja kao jedinstvena prilika kao razvojna šansa. I mi smo imali jednu jako zanimljivu diskusiju pre ovog panela i možda i neka neslaganja oko toga da li je to uopšte nešto što je referentno za ovu sad temu o kojoj mi pričamo. Evo, to je pomenuo kolega Danilo Dragubić, da li sad mi možemo ili ne možemo da utičemo na izmene zakona u ovom trenutku. Ali jednostavno je pitanje, a tiče se i ovog otvorenog pisma koje je UAS slao sa drugim stručnim udruženjima. Pre svega, hoću da vas pitam, to je, da kažem ovako, neki možda početni stav vaš, da li mislite da je to zaista razvojna šansa u Srbiji, da pokušamo nekako objektivno to da sagledamo, ili je to nekakav projekat sa visokim rizikom? A pročitat ću deo ovog saopštenja UAS-a, da sa ovakvim pristupom, znači tiče se zakonske legislative, ne ono što je naš projektantski posao, nego onoga što se tiče država, da sa ovakvim pristupom, odnosno lex specialisom, minimalizuje i ignoriše značaj stručnog mišljenja i transparentnosti u procesu donošenja važnih odluka i zakonskih akata. Što je posebno neprihvatljivo imajući u vidu značaj predloženih zakona, čiji predlozi zahtevaju detaljnu analizu i široku javnu i stručnu, kao i potencijalnu štetu koja bi nastala njihovim usvajanjem. Ono što je sporno za one koji ne znaju su izmene zakona o planiranju i izgradnji i taj famozni PPP mehanizam, gde praktično država da bi ubrzala radove, da bismo mi stigli do te 2027. traži neka ad hoc rešenja, krivi pravni sistem i vi sada imate 4-5 izmena tog prostornog plana koji je upitno da li uopšte prostorni plan može da reguliše nešto tako ili se to reguliše nekim drugim urbanističkim planom ili projektom i ta teritorija EXPO se povećava, gde smo mi sa izložbe od 20 i nešto hektara sada došli na nekoliko stotina hektara koji uključuju i stanovanje, i komercijalne sadržaje, i shopping mallove, i nacionalni stadion. Dakle,
Možda je to razvojna šansa, možda mi treba da iskoristimo tu priliku, ali pitanje je kakve to posledice ostavlja po naš pravni sistem. Evo krenut ću od kolege Ivana, pošto su oni pisali ovo saopštenje. Znači, ono što je, mogli ste steknuti utisak, stvar je u onom, kao što sam rekao, u parametarskom delu, znači legislativa, zakon. To je kao i slučaj sa generalštabom koji ima svoje vrednostne i parametarske elemente, ali i kao onaj divni vic koji svi znamo kad dođe prota, kad dođe episkop u selo i kaže zašto ne zvoni zvono, kaže proto ima 100 razloga, prvi je nemamo zvona, ostali nisu bitni. Prema tome, kao i kod generalštaba, znači to je jednostavno nezakonski skinuta zakon, odnosno nije skinuta, papir koji nema nikakvu vrednost. Kao i ona priča o, verujem da znate taj slučaj, malo je zamrlo, opet će vratno doživio, onaj čuvene gondoli sa Kalemegdana na Ušću u Beogradu, gde su vodile rasprave i demonstracije, a prvi, tipa nema zvona, prvi razlog ili prva stvar je što projekat nema građevinsku dozvolu i za toga nema nikako razgovora više. Znači, stvari u legislativi. Lex specialis i svi toliko smo naučili služi da u nekim posebnim situacijama, kad je neko posebno društveno i državno pitanje uslovljeno nekim eksternim faktorima, nekim višim silama, elementarnim nepogodama, agresorskim oružanim napadima ili ne znam, pandemijama, da vi nešto donesete, da neutrališete postojeće zakone da biste spasli što se spasti može nešto važnije. Recimo živote građana ili neku veliku vrednost u vašoj državi. Znači, on se i zove zato specijalan, posebni specijalan zakon. Znači, on nije stalni zakon, on se upotrebljava u radikalnim situacijama. Pitanje Beograda na vodi, pitanje Expo-a, pitanje nekih drugih projekata, nisu te situacije. To su projekti, naravno, u svojoj biti jesu razvojni, kako nisu razvojni, pa jesu razvojni, ali moraju da idu po zakonu, moraju da transparentno govori, da se vidi šta dobije država, kakvi su udjeli, šta su rokovi, kako košta radi, šta su javne nabavke i tako dalje. Eto, znači, veo te sumnje i bojazne se navio na taj projekat Expo, koji u svojoj biti jeste razvojan, što ne bi bio, ali zato što se ne zna kako i šta je ugovoreno. Prvi pod dva, što se donosi sve specijalis, pa se onda recimo, verujem da kolege koji se ovde bave urbanizmom znaju bolje od mene, vi, da kako bi rekao, doradom plana ne možete proširivati površinu plana. Ne možete nešto doraditi unutar te površine. Međutim, slučaj Beograda na vodi, na primjer, i čini mi se Expa, na osnovu lex specialisa i na osnovu prostornog plana posebne namene, koji opet sam u sebi se kaže prostorni plan posebne namene. On je opet poseban, on je stalni, on služi za vanredne situacije. Vi time proširite površinu plana. Napravi se jedna mrlja i na toj mrlji piše, recimo, zabavni park i to je to. Znači, to je ono što budi sumnju, a sam projekat kao projekat je naravno u svojoj biti, naravno da razvojan i Beograd na vodi, samo kad bi bilo po zakonu i da se do njega došlo arhitektonskim konkursom i još mnogo toga. Korane? Pa ne znam sam šta bi rekao, sam vrlo ambivalentan i drago mi što kolega prema temi, kolega Dangubić, prisutan. Ono što mi je poznato jeste da je u stvari kroz devalidna procedura praktično suspendovana i da mi nismo imali takozvani ravni javni uvid, koji je jako dobra stvar, da posle stručne kontrole smo imali javni uvid koji je sa 30 dana, zakonodavac tako rekao, spušten na 15 dana, gde naprosto ceo sumarum i kapacitet struke i svih zainteresovanih nisu imali dovoljno vremena da iskažu primedbe i komentare bilo koje vrste, a ima još nešto što je mnogo važnije, jeste da su dva vrlo značajna dokumenta kroz ovu proceduru suspendovana. Jedan je upravo, da ne pogrešim ime, to je strateška procena uticaja na životnu sredinu, a drugi je studija zaštite nepokretnosti kulturnih dobara. I da završim, ima još jedna stvar, je što se ovaj plan usvaja kroz skupštinsku proceduru, da je potpuno jasno da skupštinskom procedurom on je stvari produžena ruka aktuelne vlasti. Tako da, bez obzira, i složit ću se sa Ivanom, da svaka gradnja podrazumeva perspektivu, to je potpuno jasno. Ono što je naš problem jeste da mi uopšte ne znamo
i kakva je ta gradnja i koja niti je struka uključena u veliki deo onoga što će poduhvatati. Još jedna samo stvar, imaju ta čuvena 4P1, što imam preskočio jedno, jeste područje. A zašto područje? Zato što mi u stvari nemamo ograničene teritoriju i taj plan raste, naprosto onako kako je aktualnoj politici ili zbili potrebno. Mislim da je to apsolutno neodrživo, ne bi smelo tako biti. Evo, ja ću, kao neko ko je djelimično, da kažem, upoznat malo više sa ovom tematikom, kada sam rekao da arhitekta nije neophodan, osim kada baš mora biti tu, tako je slučaj i sa ovim lex specialisom, naravno, arhitekta i onaj koji je radio master plan događaja EXPA, zbog kolega prostornih planera koji su više pozvani da se bave time ili uključeni u temu lex specialisa. Sticajem okolnosti pokušao sam da razumem šta je poenta lex specialisa i čemu. I šta mi kao arhitektonska profesija, kako da se opredelimo prema tome. I negdje moje viđenje je da mi trebamo budemo ekstremno oportuni, jer nismo pitani, niti ćemo biti pitani. Ekstremno oportuni u smislu sledećem, da jedan deo izvršne vlasti koji se bavi gradnjom u ovom trenutku, EXPA, Ministarstvo financija, nosilac investicije, se suočio sa tim šta znači gradnja, jer oni ne grade, ne pribacuju novac s levo na desno i broje kamata, razliku neku. I oni su sad videli da jednostavno ti možeš sve da završiš. Videli su muke koje taj isti zakon, morate razumjeti, država nije jedno telo, to je jedan konglomerat konsenzusa. Jedan zakon vi možete kao investitor da uradite sve kako treba i kako mi taj zakon naložio, onda u tom zakonu postoji jedna vremenska rupa. Između tog momenta kada ste sve uradili kako treba, do momenta kada neko samo kaže da, uradio si sve kako treba. A uradi tako što pogleda zapisnik o pozitivnom mišljenju i kontrolu. Da je objekat urađen u svemu što treba. To je onaj deo gde naš zakon je outsourcovao prava na struku, na inženjere, koji jednostavno svojim pečatima garantuju da je sve to u redu, a nosilac prava jednostavno samo potvrđuje, nema pravo da ulazi u verodostojnost dokumentacije. Osim verodostojnost, nema pravo da ulazi i da challenge-uje mišljenje. To je po meni prostor za korupciju kada se bilo koji investitor bavi ovim poslom. Sledeći prostor za korupciju je kada katastar treba da verifikuje ono što je lokalna samouprava ili ministarstvo reklo da ovaj objekat može da se uknjiži, ima upotrebnu dozvolu. To može da se uknjiži, to je takođe jedan vremenski okvir nedefinisan i loše poštovan. Sad imamo situaciju, jer je EXPO vremenski vezan za 15. maj, vremenski je vezano 27. Vremenski je vezano da zemlje učesnice moraju da ishoduju građevinsku dozvolu za svoje paviljone na objektu koji se gradi. Preduslov za to je da taj objekat ima svoju građevinsku dozvolu. I to je situacija gde su se oni našli jednostavno da naš zakon, kako je posložen, nije u stanju da sprovede, vremenske procedure zakona nije u stanju da sprovede. Sve to. Govorimo ovo više kao neko čitanje suštine problema. Da li smo pozvani? Ne, apsolutno nismo pozvani. Kolege prostorni planeri to mnogo bolje razumiju od nas. Možda se mi sad ovdje i bavimo njihovim poslom, oni se loše osjećaju zbog toga. Ali ja svakako smatram da mi trebamo da budemo za stolom, trebamo da tražimo svoj prostor, trebamo da budemo konstruktivni, ali kao profesija trebamo da budemo oportuni. Mi sada trebamo da proanaliziramo
šta je taj lex specialis pokazao, manjkavosti u zakonu i da tražimo ne da bude lex specialis, nego se to momentalno implementira u zakonu. Jer te iste probleme svi investitori drugi imaju, kao što je sada investitor Ministarstva financije. I onaj mali, i onaj srednji, i onaj veliki investitor. I tu mi kao profesija možemo sa investitorima zajedno da se udružimo u zagovaranju i da kažemo, vidi, evo ti trenutak, država je ukapirala, ili izvršna vlast ukapirala da zakon je manjkav. Hajmo da ih nateramo da to implementiraju. Zašto sledeći put da se donosi lex specialis? Ali, izvinite, je se sada pokazalo da je arhitekta potreban? Ne, apsolutno nije. Arhitekta je potreban da donese Expo u Srbiju, zato što je bila vizija da se Expo može napraviti bez master plana. Šta vi mislite, je arhitekta potreban za taj projekat? Arhitekta je apsolutno potreban i jedini narativ koji slušate trenutno je arhitektonski narativ. Osim da je razvojna privredna šansa, što je, jel da, imaginarno, jedino konkretno je ono što je u arhitekturi. Da. I o tom narativu se mnogo ne priča. Što kažeš? Obzirom da su, postavljeno je pitanje da li je arhitektonska zajednica, struka, profesija, ali mislim da je pitanje bilo formulisano baš arhitektonska struka, dovoljno uključila u aktualnu društvenu situaciju. Pa evo, ja bih pomenuo da su recimo studenti Beogradskog fakulteta prilično angažovani oko ove teme zajedno sa svojim profesorima. Pa smo pomenuli deklaraciju o sudbini Generalštaba i Beogradskog sajma. Pa brojne druge aktivnosti koje se sprovode trenutno u okviru našeg SNAF-a, između ostalog i ova inicijativa za komoru je prouzrokovana aktualnom društvenom situacijom, a sve ljude koje ste slušali u 2 meseca nakon pada nasilja su bili pre svega građevinski inženjeri, ali bilo je arhitekata, pa evo, bio je kolega Vojvodić i ja sam par puta govorio na tu temu, tako da ja bih rekao da mi živimo jedan preporod arhitektonske struke i da je to jedno, možda je nezahvalno tako govoriti, ali ja moram pohvaliti ne sebe, nego sve kolege koji su izuzetno angažovani u poslednjih nekoliko meseci, a i rekao bih i godinu dana, po raznim pitanjima. Tako da ovo je, mi svedočimo na momentu izuzetne agilnosti arhitektonske struke i ja bih rekao da smo angažovani. Koliko je naša uloga prepoznata u društvu je pitanje nečega što mi je profesor Đurić rekao u prethodnom razgovoru u jednom podcastu, rekao je da je to malo kulturološki problem. Mi smo društvo koje ne veruje ekspertima, nema poverenja u eksperte, uvek se sumnja. Šta, arhitekta, pa onda to često susrećete recimo i sa investitorima, da on ima svoje mišljenje da ga nameće više nego što je potrebno, pa preispituje po 10 puta, uverava se, pa možda traži mišljenje drugog arhitekta, što je sve opravdano i treba sumnjati. Međutim, mi nismo napravili taj korak da prenesemo ta ovlašćenja, odnosno šta to znači? To znači prepustiti poverenje struci, verovati struci kada nešto kaže da je to tako. Pa evo, možda na ovu temu studentskog aktivizma i vaših prikupljanja propisa. Tako je, ja ću samo na kratko još da se vratim na temu lex specialisa. Lex specialis je ponajviše pokazao kako lex specialis upravo može da se koristi za bilo koju odluku koja se tiče profesije, koje su direktno vezane za planere, urbaniste i arhitekte. Što se tiče studenta, u poslednje vreme upravo zbog aktiviranja svih ovih tema koje su vezane, ja ću sad proširim malo, vezani su i za rušenje hotela Jugoslavije, vezani su za mnogo širi društveni kontekst, mnogo širi strukovni kontekst u našoj državi, uvidjela se kako studenti imaju volju i imaju želju da se bave upravo svim ovim temama, kao i temama koje su dosta širi od ovih, da se bave svojom budućnošću, da se bave svojom strukom. I zbog toga je fascinantno gledati koliki broj studenta je zapravo zainteresovan za svoju struku i na koje sve načine su se oni umrežili, na koji sve načine smo se mi svi organizovali da se što dublje udubimo u sve ove teme i da što više istražujemo, što više pokušamo da pomognemo našim starijim kolegama u ovom vrlo teškom zadatku. Komora je možda jedan od najsavršenijih mehanizama kako mogu ove stvari, ako ništa, da se produbljuju, da se o njima
mnogo više razgovara, da ne bismo dolazili u situaciju da gledamo nekakve rendere na zgradama starog i novog generalštaba, a da niko u našoj struci nije obavišten šta se tu tačno dešava. Kako bismo mogli da se, ako ništa zajednički, svi stanemo i da se zapitamo šta se dešava u našoj zemlji po pitanju naše struke. Lazo, nešto si htjela da kažem. Ajde, da već je sve rečeno ovaj tender, bit ću kratak. Da Expo ima razvojnu šansu, ima. Tačka. To je sad popularno reći posle rečenice koja je završena. Da se od početka se radi pogrešno, radi se. Tačka. To je to. To je to. Ajmo sad par konkretnih pitanja za kraj. Malo ćemo probiti, Peđa, možemo malo 10 minuta još, gledam na sat, imamo 2, ali dosta smo tema pokrili i sve vreme pričamo o komori, ali provukli smo kroz ovaj filter ovih aktualnih dešavanja i situacija. Sad, ovo su pitanja i gledao sam, sve vreme sam zapisivao iz publike šta su pitali ljudi, pa sad pravim neki redosled. A mislim sad ovaj segment će se baš konkretno ticati konkretno našeg interesa u celoj priči i onoga konkretnih pitanja koje treba da rešavamo u narednom periodu. Ajde za početak da vas pitam koje oblasti treba da budu u nadležnosti struke i šta treba prepustiti tržištu. Mnogo puta se razgovaralo o cenovnicima, da li mi možemo, ne možemo da imamo cenovnike, da li je to po zakonu, da li je to u skladu sa legislativom Evropske unije. U tehnički standardi, urbanistički planovi. Dakle, šta vi mislite sad u narednom periodu da su neke ključne oblasti koje mi treba da regulišemo kao komora? Slobodno, Ivane, ili Goran kao komora. Da li se čuje Goranov mikrofon? Sad, vrlo kratko. Osjetit ću na vreme koje velika većina ovih mladih kolega nije ni svesni zna. Na plave knjige. Siguran sam da neki od kolega znaju. Plave knjige je u stvari jedan uređeni dokument koji je regulisao sve vezano za struku arhitektonsku i drugu. Znači od početka do kraja. I direktno implicira cenu svakog rada. Zašto to pominjem? Iz prostog razloga doneo sam da pokažem moji životni angažmani i putevi su bili različiti zbog sporta i veliki deo vremena i karijere sam proveo u Nemačkoj. U vremenu 2000-ih kada je bilo osnivanje komore inženjerske, odnosno da imam osobljenje, ja sam tada imao to takozvanu nultu licencu. Jedan od mojih angažovanja je bio da prevedem takozvanu nemačku HOI tabele, odnosno tabele Nemačke komore arhitekata, gde je apsolutno sve, ono što se kaže, sitna crevca izdefinisan koji segment rada i koja je cena tog rada. Procentovno, naravno, načinom da su objekti prema tipologijama razlistani i prema površinama. To je jedna vrlo, vrlo prosta računica. Treba je samo primeniti. Na kraju, da ne dužim dalje, imam još jedan dokument iz tog vremena kad sam radio u Nemačkoj, to je ovaj papir koji podrazumije na kojem je sve rečeno. Banke Bojde, znači u pitanju je Neuhausu banka, na zadnjoj strani su nekakve prezumcije cena, odnosno pretpostavke izgradnje, zemljišta i svega i na kraju procenat izlistan iz površine budućeg objekta i ovih kojih tabela, to je ovdje ne vidite sada, nije ni važno. Znači, stvar je vrlo, vrlo prosta i jednostavna. Pitanje je samo ove naše želje da u ovom slučaju se čak i vratimo na te plave tabele, ali ne bih ja da se vraćam, nego da koristeći, da kažem, tuđu pamet, ustrojimo sebi svoju struku za budućnost. A može to da bude obavezujuće ili... Apsolutno, i treba da bude obavezujuće. Evo, ja ću se nadovezati na Gorana, pošto, a vratit ću se i na vaše i potenciranje na tome da li ima u komori mesta za studente. I opet na engleski sistem, gde nakon 3. godine vi automatski, ukoliko je fakultet i program sertifikovan od RIBE, vi dobijate zvanje arhitekte od RIBE. Zove se RIBA Part 1. Nakon 2 godine, znači ovoga što sad zovemo master, tamo se zove diploma, vi postajete diplomirani arhitekta RIBA Part 2.
tek nakon, i vi radite, i vaš status u profesiji je jasno definisan. Vi imate jedan čvarak ili dva čvarka na ramenu. Vi ste u svakoj praksi prepoznati i rangirani prema tome. Ali ta komora, nazovimo je u tom slučaju riba, jasno propisuje znanje koje neko nakon 3. godine ima i njegovu svrsishodnost u profesiji. I jasno propisuje znanje diplomiranog arhitekte nakon 5. godine i njegovu svrsishodnost u profesiji. Nakon 3 godine prakse, godinu dana spremanja ispita, od kojih je 1/3 pravno, 1/3 finansijski i samo 1/3 stručno-arhitektonski deo. Tako da, apsolutno, studenti moraju biti u komori, ali ne kao neka masa za aktivizam, nego kao deo sistema obnavljanja profesije, zanavljanja profesije. I tu dolazimo do toga gde je komora spona između profesije, prakse i obrazovnog dela. I gde obrazovni deo sa praksom komunicira kroz komoru. Jer ako su firme nosioci komore, a firmama je potrebno određeno znanje, one bi trebale i da utiču na to šta se na fakultetu uči. Ako ne možemo da povučemo liniju interesa, znači da smo se za džabe skupili. I posledica toga je da kada vi diplomirate sa Riba Part 2, vi dobijete jednu žutu knjižicu koja se zove Riba Pricing Guide. To je jedna knjižica ovako tanka, možda vam stane u džepić ovde, koja ima krive i procenat. I moramo da shvatimo da smo mi deo procenta investicije. Ja vrlo često to poredim sa real estate-om, koji je 3 ili nešto malo manje procenata, nikada 4, i uvek vanira u tom rasponu, 1,5 do 3, zavisnost od veličine investicije. Kada ćemo to uspeti? Pa kada budemo referentni, recimo, u banci. Znate, vi kad podnesete, ja vrlo praktično govorim, iz iskustva nekog i prakse, vi kada banci kao investitor podnosite svoju finansijsku strukturu ili ti nulti izveštaj revizora za odobrenje projektnog finansiranja, vi tamo pobrojite sve svoje troškove. I svaki trošak se analizira. Ako niste stavili dovoljno za real estate, banka vraća taj izveštaj. Ali ako stavite krompir za arhitekturu, banka vam neće vratiti izveštaj. Jer nema profesionalnu referencu u odnosu na koju može da izmeri vrednost projekta u celokupnoj investiciji. Još ni jedan izveštaj, baš razgovaram, tražio sam sa bankama, da li ste vratili ikada izveštaj jer je projekat loše finansijski budžetiran? Kaže, ne, nikada. Pa šta gledate u projektu? Pa kaže, samo predmeri predračunata. A to direktno mi se bavimo tim. Da. Da, ovo što su kolege rekle, da dodam, da ne ponavljam, da cenovnik usluge, ovo što je i Danilo izrazio i što je izrazio i kolega Goran, to se uvek zove cenovnik minimalnih usluga, znači minimalne usluge. Ko je veća zvezda, on će više naplaćivati, to niko ne sprečava, ali kod advokata se zna, ako se ne varam, izlazak na ročište 100 evrića, pisanje podeska 150 i rade on tu u Babušnici, rade on tu u Beogradu, to košta toliko. To imaju advokati, to imaju neke snafe u Evropi, nemaju svi, u Evropskoj uniji, i kažem, sistemska prepreka je svud u svetu, uslovno da kažem države, jer države ne žele, ne snage. Vi ako imate taj minimalni cenovnik utvrđen u zakonu, onda vi na osnovu toga kad uočite, naravno nije to sad neka policija koja je uvijek gleda ko šta naplaćuje, ali ko vas otkriju da se utvrde da ste naplaćivali ispod cene, je pravo da uzmu licencu. I vi nešto radite u jednom periodu. Znači, to komora treba da uradi, to je potpuno legitimno, ovo što kaže kolega Dagobić, to treba izraziti procentima investicije, tačno, a ne cenom kvadrata i sl. To je tehnička stvar. I put je, znači, formulisanje predloga, zatim upućivanje u Skupštinski odbor za pravosuđe i predloge i onda stavljanje dnevni red parlamenta i izglasavanje, što nigde glatko ne ide, pa ni u razvijenom svetu.
Ako mogu samo da dodam jednu fusnotu na ovo, ako se ne varam, advokati imaju cenovnik pre svega kada završi se sudski proces, a oni treba da naplate svoje usluge u slučaju dobivenog, oni tačno isporučuju koji je cenovnik i kako se to isplaćuje. I ja mislim da je to korisno zbog kriterijuma koji se uspostavljaju pogotovo kada se radi na državnim projektima. Da ne bude kriterijum minimalna cena, nego imamo neku cenu koja je dogovorena i možda ćemo i podneti, možda je ta cena, da kažem, neka srednja ili neka najminimalnija moguća cena koja je rentabilna za biro da opstane, da može da radi takav jedan projekat. Tako da, to bi onda bio ključni kriterijum u odabiru, dakle, kvalitet arhitekta koji se bira, a ne da li on dao nižu cenu 30, 40 ili 50%, nego biramo ga prema njegovim referencama i njegovom znanju. Eto, u tom, ako ništa drugo, onda u tom segmentu je sad, naravno da se pošto je meni suprug advokat, pa znam, naravno da postoje advokati koji naplaćuju manje. I to je negde pravo koje možda treba da ostane, da se prosto u tom smislu uspostavi nekako slobodno tržište, da možemo da se takmičimo i po tom kriteriju. Ali u ovim nekim stvarima gde imamo direktno posla sa državom i kad su ozbiljne odgovorne stvari, javni objekti, ne možemo birati na osnovu toga ko je dao manje, nego na osnovu toga šta su referencije i kvaliteti. Hoću samo vrlo kratko. Apsolutno, profesor Rašković je rekao, u pitanju su minimalne cene rada. Znači, naravno da star arhitekt može pozicionirati sebe, pa vi znate, siguran sam, Jean Nouvel ima nadimak Pi, to je u 3.14, zato što svaki njegov objekat, odnosno projekat, krene sa jednom cenom da bi posle bio višestruko 3,14 puta uvećan. Na osnovu toga on baždari svoj honore. Hoću da podelim s vama dve stvari, vrlo kratko interesantne, zašto je važna komora i kako funkcioniše ustrojen sistem. Za mog boravka u Nemačkoj silne neke godine, već sam pomenuo iz svog spota, radeći kao arhitekta, bio sam u prilici da projektujemo showroom, mislim da je bio neki BMW-ov showroom, čiji je vlasnik, pazite sada, rođeni brat vlasnika biroa, profesora Waltera Krensa. U nekom momentu kad smo to završavali, odnosno mene sve interesovalo, pa onda i kako se kreću i cene, odnosno mi je rekao da ja moram, kažem, kako naplatit ćeš rođenom bratu punu cenu, da. Njegova obaveza, posle ja njemu mogu da vratim te pare, samo ne znam kako ću da ih operim zato što su prošle kroz sistem. Znači, on je svom rođenom bratu morao da naplati punu cenu projektovanja, izgradnje, odnosno kontrole i na samom gradilištu. Još jedna stvar, zašto je važna komora i na koji način ona participira u svakodnevnici, u profesionalnom životu svakog arhitekta. Moje iskustvo negativno, ali je vrlo poučno. Ja sam boravio tamo u periodu kada je srušen Berlinski zid, 89. pa sledećih 12-13 godina, otprilike po pola istočne Nemačke su izgradili i u tom nekom putovanju i žalbi non-stop mojom greškom se desi da neki objekat koji smo rekonstruisali sa različitim spratnim visinom, pa su stepenište u rektifikaciji i u mojom greškom napravim pogrešan projekat, tako da kažem, istočni Nemci zbog animoziteta prema zapadu uzmi to i izvedu. I profesor Krins me zove da se hitno vratim. Šta je stepenište? Nisu kraci stepenište. Nisu paralelni, nego se sužavaju do visine od 1,80 m. Praktično, ja ne mogu miljan tek, ne može da prođe. Znači, ovi su to izveli. Šta je poenta? Naravno da postoje penali i kazne, mislim, ne mogu tačno setim, da, mislim da je bilo recimo 38.000 nemačkih maraka. U to vreme je bila cena, odnosno te naše greške, polovinu smo platili mi, a polovinu u stvari je proistekli sredava obezbeđenja preko članstva, odnosno svojstva komore. To su dva slikovita primjera koji nam ukazuju zasigurno zašto između ostalo moramo da se ujedinimo i da komoru prihvatimo kao zajednički profesionalni dom. Sjajno ste mi dali šlagvort, evo završavamo polako, imaću još dva pitanja, ali ovo će sad biti baražno, zato što nemamo dovoljno vremena, a kolega Vojvodić je to otvorio sad pitanje zaštite. Dakle, ovo je neka zaštita nekih nepredviđenih okolnosti osiguranja, recimo znam da Hrvatska komora ima tu vrstu osiguranja, ako se desi nešto na gradilištu, da firma ne propadne projektantska zbog toga što se desilo, pitanje naravno i okolnosti zbog kojih se nešto desi, nismo samo mi uključeni u taj proces izgradnje. Pitali su s publike ljudi, možete se iznesnite sa da i ne, eventualno jedna rečenica. Da li komora treba da štiti i može da štiti autorska prava u toku procesa projektovanja?
recimo arhitekta ima jednu određenu ideju, radi idejni projekat, investitor se sad tu meša, nebitno koji je investitor, i može komora da zaštiti autorska prava u tom slučaju. I naravno nakon izgradnje, to se podrazumeva. Ima posebno zakon o autorskim pravima koji bi trebao da bude nekako implementiran u rad komore, pa je. Okej. Komora ne služi za sprovođenje zakona. Dobro. Komora služi za zagovaranje promene zakona. Zakon o autorskim pravima reguliše autorska prava. Što se tiče naplate, to je nešto sasvim drugo. Što je opet ribina praksa, da ukoliko vi uđete u spor sa ribinim birom, riba stupa ispred biroa i daje podršku pri naplati. To je jedan plus, to ne rade možda sve komore, većina ne radi, ali ovako jaka institucija uzima za pravo da bude taj koji uteruje novac arhitektom. Dobro, jasno. Previše sam pričao. Dobro. U toku projekta autorsko pravo se odnosi na realizovano delo, znači ne postoje autorsko pravo u toku procesa projektovanja, to je ovo što je Danilo rekao. U toku procesa projektovanja imate zakon i znači ako se investitor meša u projektni proces, suprotstavite mu se. A kad je vaše delo realizovano, je zaštićeno zakonom o autorskim pravima, a komora, slično onome što sam pominjao o tom nekom pravnom servisu, može da bude vaš servis ukoliko vi podnesete tužbu i tužite za autorsko pravo. Šta se dešava sa zaposlenima u institucijama koji trpe pritisak? Jel može komora da zaštiti stručnjake u urbanističkom zavodu, na primjer, zavodima za zaštitu spomenika kulture? Može da pruži neku zaštitu? Postoji dilema koja još uvijek nije rešena, rešit će se, naravno, kad se komora formira. Znači, čega je ona komora? Koga? Pazite, opet mi, ja bar ko baba u Štipcima. Znači, ne postoji komora pravnika, postoji komora advokata. A pravnika ima sudija, tužilaštva, pravnika u privatnom, javnom sektoru, tako i ovo. Ono što sad, ono što sad mogu da vidim ili što mogu da pretpostavim, to bi bila komora arhitekata preduzetnika. Tu smo čuli da nju čine biroji, pojedinci, znači arhitekti preduzetnici. Arhitekti koji rade u državnoj službi, arhitekti koji rade u privatnom sektoru i tako dalje. Pitanje, pa i sa tim cenovnikom, tako, kako sad vi možete arhitekta koji radi u nekoj firmi, kako sad on za tim laptopom za koji projektuje može da isteruje neku cenu, to utvrđuje njegova firma. Ali to je stvar za rešavanje. Znači, to je pitanje na koje treba dati odgovor. Poslednje pitanje, direktno iz publike isto. Zašto nismo uspeli do sada? Pominjali smo na početku, da se vratimo, da zaokružimo, pokušavala struka 20 godina, nismo uspeli. Ali da sad ne bi ulazili u to zašto nismo uspeli, šta su bile okolnosti koje su ograničavale, pitanje se odnosi na budućnost. Dakle, šta je ono što mi sada treba da izvučemo pouke, evo Lazar je bio si ti, uključen si bio savremenih tih dešavanja, šta je to što mi sada imamo i na čemu treba o čemu treba povedemo računa da bismo ovog puta uspeli? Evo, zbog tebe krećem, pa možemo... Nismo do sada imali zajedništvo. I ja sad znam, evo, da nas ima sad 400 arhitekta, ne znam, možda nisu sve arhitekti. Neki se voli, neki se ne voli, neki se druže, neki se ne druže. Znači, apsolutno, kada smo se dogovorili da krenemo u pratnje komore arhitekta Srbije, da učestvujemo svi. Znači, svi imamo interese. Ne moramo da se volimo. Ne moramo da možda poštujemo nekog drugog kako projektuje, ali ga poštujemo kao kolegu koji će biti zajedno s nama u liniji pravljenja komore. Meni je žao, ja sam htio sad ovu stolicu da stavim ovde i da pozovem Peđu Milutinović i Ilju Mikitiša, pošto su učestvili. Može, evo da budu deo ovog panela, ali je već kraj. Znači, ne mi koji sad nas šestorica ili ovih nas četvorica iskusniji pričamo, nego svi moramo stati na crtu, shvatiti koji je interes i preko već pokrenuti grupa radnih i pravljenja neke ozbiljne inicijative, doći do svih tih nekih elementa da izađemo sa našim idejama i da se formira jednostavno komora. Možemo. Evo, može slobodno Ilja, pošto Ilja Mikitiš inače član radne grupe
Hvala vam samo svima, jednostavno moj život nije dao da ne mogu da se javim, ne zato što hoću da se eksponiram tamo posla, ali zaista sam hteo da prenesem u stvari moj lični neki utisak, ali prvenstveno mlađim kolegama koje u stvari sledi taj neki period pred njima. Prvo ne bi se složio sa tobom, Danilo, iz prostog jednog razloga. Nas je 9000. I sad zamislimo da niko od nas neće da radi. I to je problem. Zašto mi nismo do sada to uspeli? Ja ću vam reći, draga gospodo, zato što je postojalo puno kolega koji to su preko toga prešli. Odnosno, nastavili su da rade ono što nije bio zajednički interes. Ne, ja ne želim sada da pokazujem prstom na bilo koga. Jednostavno moramo da se uhvatimo istine. A istina je takva da ja se sećam stalne jedne anegdote koja mene još od mladih dana nosi, a to je kada su u Češkoj, u Pragu, nacisti došli, njihov odgovor građanstva je kada nacista uđe u tramvaj, svi iz tramvaja izađu. To je ono što ovde nedostaje. Nama nedostaje da nas 9000 kaže nećemo da radimo EXPO zato što smo uhvatili manjkavost, manjkavosti našeg sistema, naše regulative, da je upotrebna dozvola neki period koji je nenormalan da bi se ona možda i regulisala, ali ne možemo neku stvar koja je manjkava raditi nelegalno i protiv zakona. To ne možemo nikako. I komora služi upravo tome. I služit će. Znači, cenovnik nije da bismo mi... Da bi bila neka privilegija, bilo koga. Zaista nije bilo koga, nego jednostavno moramo da imamo jedna pravila igre. Jer to je ono što moramo ustanoviti da važe za sve nas. Jasno. Imate prvi, Kratko samo u vezi sa prethodnom temom autorskog prava, neki parametri, možda u većini kolega to ne znaju, dakle, važno je, znači, autorsko pravo se znači odnosi isključivo na izvedeno delo. U muzici to nije znači notni tekst, partitura, nego neka kompozicija koju je bar jednom neko izveo, makar u kafani zviždao. To nije scenario, to je znači predstava koju je bilo ko jednom odigrao, može i amatersko polje, tako da je, to je pod jedan, pod dva. Autorsko delo se ne, autorsko pravo i da kažem, odnos prema delu se ne odnosi, različito se odnosi kada je u pitanju promjena nekog objekta, dodatak prozora, zatrćene terase i rušenje. Znači, niko ne mora, to se često zbuni u jednoj praksi. Ako delo nije zaštićeno kao kulturno dobro, niko ne mora autora da pita da ga sruši. Može ga sruši, ali ne sve da ga menja. Znači, autorsko delo se hoće neko zastrašiti terasu na našoj zgradi, mora da se... Hoće da je sruši, ne mora da se vidi. Treće, autorsko pravo se nosilac i ono se prenosi. Vi možete ga prenesti na potomke, na komšije, na prijatelje i tako dalje. Ponekad se desi da neko zatraži autorsko pravo, javi se neki potomak, hoće da to nešto spreči, ali nema testamentom preneseno autorsko pravo. Eto, to su neke činjenice koje treba znati. Samo kratko, odgovor na pitanje zašto nismo uspeli. Nije samo zašto nismo uspeli, nego šta treba da uradimo da bismo uspeli. Pa i nismo uspeli, a treba da uradimo da nam dođe 6. oktobar. I u prenesenom i svakoj bez glava. To nam treba. I za jednu drastične promene treba da uslede koraci koji će podržati tu promenu i desiti će sveopšti boljitak. Ja sam ubeđen da je to tako. Arhitekti su u biti pozitivni kreativci, pozitivne ličnosti, osim što smo renesansni, što ćemo vratiti sopstvenu poziciju onih koji su svemoćni generatori svega. Sam ubeđen u to. I to je uloga i mesto arhitekta u procesu proizvodnje,
eto tako da kažem. I ja sam ubeđen ako ostanemo i ako budemo, drago mi je što je, i da to pomenu, ako budemo složni i ako budemo kao onih 200 taksista u Beogradu izguramo kroz svoju složnost stav, da će do toga i doći i da ćemo ovim mlađima koji dolaze iza nas ostaviti jednu potpuno uređenu sredinu. Neko, hoćete da ne bude da sam skratio neko... Ja ću kao najmlađi među najstarijima da se pozovem na naslov ovog panela, a to je budućnost arhitektonske profesije. Velike su šanse da je neće biti, velike šanse da ulazimo u ogromnu krizu, poput one 2008. 80% biroa koji trenutno postoje nisu postojali pre 2008. godine. Malo smo se podigli, malo smo se upoznali, malo smo se ustrojili, a preti nam velika šansa da opet jednog velikog potopa. Mislim da je, ponovit ću, budućnost arhitektonske profesije u Srbiji jedino u njenom kapacitetu da komunicira i stvori novu vrednost u društvu i za stolom svih relevantnih. Ukoliko nas tako prepoznaju, diće nas. Nažalost, trenutni zakon je takav da onog momenta kad sve arhitekte odustanu da rade, građevinski inženjer može da potpiše. To je zakon po kome mi radimo i to je zakon koji smo mi izglasali, to je zakon koji sam nama u komori i sekciji arhitekata usvojen. Mi trebamo da se skupimo, udružimo, prepoznamo vrlo jasno tačke, zareze zakona koji nas ujedinjuje i da ih promenimo i uredimo našu profesiju na dnevnom nivou, a onda će i cene doći do toga, a kad budemo komunicirali vrednost koju donosimo, onda nećemo pričati o najnižoj ceni rada, nego o procentu koji doprinosimo onoj dobitnom delu vrlo potentne industrije kao što je građanska. Hvala vam. I mi pričamo. Hvala, Peđa. Samo kratko, ja bih volio da mladi kolega završi. Naravno, to i hoću, kad smo već probili, ne smemo da uskratimo lošu reč studentima, oni su budućnost. Ja ću samo da kažem da nekako smo se sad dotakli nekih tema koje se tiču prošlosti i budućnosti, pogotovo u okviru naše komore, tog nekog pokušaja da se ona oformi i tog kraja ili tog nekog cilja u budućnosti gdje mi težimo da vidimo tu komoru kao zajednicu svih nas. Obzirom da su u pitanju odnosi prošlosti i budućnosti, mislim da bi svi mi, pogotovo mi mlađi, voljeli kako bi da se ta komora bavi tako isto u oba pravca, i prošlošću i graditeljskim nasljeđem, ali i budućnošću i našom profesijom. Mi smo tu sad na neki način da gledamo u vas, da vi budete naš uzor, jer sad još uvijek smo mladi, ko što kaže, mlađi od sadašnje komore, ali isto tako tu smo i da vam pomognemo onda kada je pomoć potrebna i neophodna i da budemo ta neka, ako ništa, dinamička i pokretačka i energetska snaga koja je možda potrebna u ovom trenutku, da bismo došli do tog optimizma i izašli iz pesimističnih priča koje su vezane za propast, kako naše profesije, tako naše budućnosti u ovoj struci. Hvala. Hvala svima, hvala što ste ostali do kraja. Eto, pozivam vas da Jelena će nas pozvati, evo ja neću. Ja sam samo teo kažem, mi ćemo biti ispred, pa to možemo da prozborimo još koju reč. Može, i mi ne pozove, tako je, čak se malo hladio, to zahvalite Miljana. Veliko hvala. Prvo veliko hvala svim panelistima, već smo se do sada zahvaljivali, hvala vama što ste odvojili vaše vrijeme i što ste pružili na ovakav način podršku Arhi-Energy događaju i molimo vas onda da nam ovo neko, kao što je rekao moj kolega Predrag, prva je bila prva, druga je sada već evo uzastopno, ali treća je već tradicija. Tako da verujem da ćemo se vidjeti i sledeće godine. Hvala svima na podršci, svima koji su učestvovali. Zaista ovo je jedna organizacija koja se može sada čini da je tu dvoje ljudi iza, ali je ogroman tim iza cijele ove organizacije i ovom prilikom se i njima zahvaljujem. Hvala. Ja ne znam zašto ste krenuli da izlazite. Ima jedno pitanje sa aplikacije koje
Miljan je pročitao, možemo da nastavimo. Lazo, bilo je pitanje da se priča o Novom Sadu, da ti stojiš ispred Arhi Energy konferencije, a da smo mi samo tvoji izvršioci. Tako? Tako je, ja nisam znao od koga, nisam razumeo Molim, pitanje. glasim. Uzmi, molim te. Ja sam htio da se zahvalim svima. Novi Sad je u prethodna 2 dana bio zaista centar arhitektonske struke. Drago mi je što smo uspjeli da dovedemo Beograđane, jer oni koji dolaze u Novi Sad pravi onako jedan strateški plan. Njima treba 1 sat vremena da izađu iz Beograda i onda samo onako ravno 45 minuta dođu u Novi Sad. Još jednom hvala vam svima što ste bili deo Arhi Energy ove godine. Vidimo se sledeće godine u aprilu, a ako se ručak upladio, gospodin Salata, koji je bio dio večeras, danas vas vodi na to. Jeste. Hvala. Hvala Energy. Hoće, jer mogu ja samo izvinim, molim, da se već vređamo. 20